Dobro večer i dobrodošli na naš mali skup koji smo nazvali Forum teatra. Šta je Forum teatar? Moram da vam kažem, a da vidimo ovdje poznate ljude već znaju. Forum teatar je, dakle, ideja Forum teatra je da se jedan problem koji viđemo često u društvu predstavi na sceni, a ono što je osnova Forum teatra je da publika aktivno učestvuje u rješavanju tog problema. Dakle, vi ste svi jedan veliki mozak koji će probati da reši naš problem i to na 3 načina. Prvi način je da biste raščlanili, da biste shvatili dobro predstavu koju ste gledali, možete da postavite bilo kome od glumaca pitanje, a oni će vam naravno odgovoriti, ali i svoje uloge. Dakle, drugi način je da osmislite ulogu koja bi mogla da promeni nešto na sceni, da da neko rešenje i da uđete i odigrate tu ulogu sa nama. I treći način je da date neko rešenje, da predložite glumcima, pa ćemo mi da pokušamo da razradimo to rešenje, da shvatimo šta ste hteli nama da kažete, to ćemo ovako kroz komunikaciju i da probamo da odigramo, da vidimo hoće li to pomoći da se rešenje pronađe. Još ću da dodam da vam želim da uživate u predstavi i da pozdravimo glumce. Gde više ova devojka, čekamo je već 3 sata, čoveče, spremila sam se za 15 minuta, znači ja ne znam što ona radi više, daj, molim te. Sad će ona za 5 minuta, dođi za 3, a bacimo neki sel. Ej, ajde. Desta mačići! Ej! Šta radite, ste spremni? Idemo, jel da? Da, kako ne. Ti nisi još uvijek spremna. Jesam. U toj mantiji ideš, nemoj da me zezam, daj molim te, ajde se sređi to, ajde skini. Dođe vam tu, ovdje vam ajde skini se. Gledaj ovo, ajde ovo, ajde štikle. Nije to malo prekratko, sad je malo preterano. Ajde ovo, ajde štikletine. Čak ja da pronađem. Nemoj, molim te to da radiš, vidi kako je, vidi kako je obučena. Izvini, ne idem u manju klupu, noćni prvo. Ali da, ne mora biti gleda ovako, da se stvarno, možda ti ga pristojno. Dođe kasno. Molim te. Nemoj to rumenilo, preterano je, nemoj. Pa mora se da ovodiš da razumeš, mislim fino, malo si mi bleda. Ajde, mislim stvarno. Vidi koliko je štikle, o Bože. To je baš je super, baš je seksi. Ali sad što se mači, svi se sad tako oblači. Ali zar nije malo prekratko i hladno, napolju je hladno, nećeš tako u grad, Ivana, pobogu. Znaš šta, Jedno smo mladi čovječ. ja ipak neću da idem s vama, znači stvarno. Ali stvarno, zašto, ajde. Ja, izvinite drugi put, ja stvarno neću da idem s vama. Ja više gubiš. Pusti, ajmo mi. Ti znaš, tako meni kaže, skiručki zvezde s nebom, si jako mi čavo sve, kako ću mesec čovječ. Čekaj da mi donesem liče. Evo izvoli, sve, baš si mi slatko večeras. Ajde. Ti meni zdravi. Živjeli. Da si javim, pošto sam obećala. Šta staš? Ej, srce, stigla se, znaš. Može da se vidi. Da izađem? Hoću izaći. Važi, evo mi se sedi. Evo, izlazim odmah. Srce, znaš šta će da se radi? Mi ne samo sedi drugo. Da se vidim, brzo ću te dođi. Znaš, brzo ću. I oslovno mesto jeste. Drugarica je bila tu i... A, da, bila je. Misliš ona crnka? Upravo otišla sam nekim likom, neće se vratiti. Nego, ti si novo ovdje, nisam te do sada vidio. Već se svratila malo drugarica. Znam ti ovo stalno govori, ali znaš, baš si ono, slatka. Mislim, ovdje priča je zagušljivo ovdje, mogli bi da odemo na jedno dobro mesto, fino. Nema ni ovolike galame. Znaš šta, prijelo bi me. Idemo. Korisnik telefona za mreže, ne treba se dostupati.
Zovem te već 5 puta. Kako to izgledaš? Što ti se desilo jebate? Šta se desilo? Jedan dečko u glovu. Otišli smo tamo izvedno tako. Jao, eto, ja tebi svaki put ponavljam jedne te iste stvari, kako si tu izašla? Jo, katastrofa. Nisam znala. Pa ti nisi znala. Jo, ponavljam uvek jedne te iste stvari, nikad me ne slušaš. Ti ćeš da mi kažeš, a tebi što stalno bacio kamenčiće na prozor i zovu te tamo. Nisi ti ja, ti imaš 15 godina. Tu mi sebi tu glavu, dete. A gdje si bre ti bre? Pa kako ode bre? Ti normalna bre, alo bre. Ti da te neko ne vidi, nemoj da me promenjaš. Šta idem sad da idem, a to što se mrznem tamo, čekam te pola sata, što nikom šta? Šta hoćeš? Nisam došao s ovdje bre. Kako bre policija bre došao s ovdje? Kako si se usudio da dođeš ovdje? Prestani da je problem. Sad, nismo završili, vidjet ćemo s ti ja još po gradu, samo da znaš. Se pojavi, više ovdje znači policija. Evo ti ovo, nisi ti nikakva pepeljuga bre ovdje. Jel vidiš kako si je majmuna navukla na vrat? Debilu jedan mali, debilu. Kako si mogla tek tako da izađeš sa nekim koga ne znaš? Pa ja stvarno nisam znala. Kako si se to obukla bre? Kako si se to obukla? Deco, šta radite vi ovdje ovako rano? Kakva je to galama? Pričamo nešto. Pričamo, daj to ozbiljno. Imamo problem. Problem? Kakav problem? Problem je što si je ovako vaspitala, majko. Eto sad je dolazio neki majmun, navukla ga je na vrato, izašla je ovako obučena. Vidiš koliko je sati, dokle je ostala, kako si je to vaspitala? Crna Ivana, kako si se to obukla? Šta ti se desilo? Tako si je ti nosila, Jao, draga Dragane, nikad nisi tu kad treba. Vaš otac je kriv za to. Da. Tati mi vidiraš slupačno. Molim? Tebi je zabranjen svaki izlazak. Nadam se da ste shvatili problem. U čemu je problem? Da li je neko razmišljao ovako nečemu da može da se desi u našem društvu? Da li je primetio da se dešava u našem društvu? Da li neko ima ideju šta učiniti? Ako treba da vas podsjećam kako da možete da pitate glumce, dakle, šta oni misle, kako se osjećaju, zašto se tako ponašaju, možete da uđete u neke druge uloge na scenu ili da predložite rešenje koje biste... Dakle, ima li neko nešto da pita, možete da tražite da se ponovite, nadam se većete predstava, jer je bilo pocepanih štanapa i razmazanih šminki. Majka je možda trebalo da blagovremeno svoju ćerku uputi u to da sa 15 godina možda ne treba da izlazi, da se upoznaje sa likovima koji su sumnjivi ili slične stvari. Naravno da se kod nas u društvu često optužuje žrtva, dakle, ona je u ovom slučaju zlostavljena ili čak silovana, nisam siguran šta je u pitanju, zbog toga, zbog načina koji se obukla, je tako? Jeste. To je naravno pogrešno, sasvim pogrešno. Ali tu je ogromna uloga majke jer ona nije ispunila svoj posao, nije uradila svoj posao onako kako je trebalo. Tako da, bolje vaspitanje. Okej, da pitamo majku šta ona misli, zbog čega nije uspela da bolje vaspita dete.
ćemo tako da stavimo da... Ja imam poverenje u svoju decu. Ja sam njih učila kako da se oni ponašaju. Ja sam veoma zaposlena žena i kad god imam priliku ja razgovaram sa njim. I kako je došlo do toga da oni ujutru, ne znam, u 3-4 dođu iz grada i vi odlazite u kuhinju da pijete kafu i pitate ih gde ste bili? Ako su tako dobro vaspitani i tako dalje. Pila sam vodu, zato što sam čula galamu koja me probudila. Vi niste znali da su vaše ćerke, da je vaša ćerka u stvari izašla u grad? Niste znali za to? Nisam znala za to, nisam bila kući. I vi smatrate to dobrim majčinstvom? Vi smatrate da ste dobar roditelj? Smatram da sam dobar roditelj zato što sam ih lepo vaspitala. Međutim, njihov otac nikada nije tu, koji bi isto trebao tako da se uključi u njihovo vaspitanje. Dobro. Još neko, mislim, majka ovde misli da izgleda očigledno je da u ovo vreme neki roditelji nemaju dovoljno vremena da se posvete deci baš zato što žele da, jel tako, da njima pruže najbolje. I onda tako rade, zarađuju, a deca rade šta hoće. Čim majka izađe, on švrće. Tako da. Imamo li još nešto? Ima li neku ideju? A možda nisu krivi roditelji samo. Zato što, evo, jedna ćerka je lepo vaspitana, sedi kući, uči. Probudila se rano da bi učila, dok je druga došla rano iz grada, znači nije ni spala, nego išla, provodila se. To su dva deteta istih ljudi. Istih ljudi, da. I onda nisu to krivi roditelji, kriva i okolina. Dete koje je odabralo to društvo, kako mi je. Realno, društvo mnogo utiče na način ponašanja. Koga ćemo da pitamo? Društvo? Meni. Pa ne, onda i oni isto, oni međusobno utiču jedna na drugu, jel? Međusobno utiču ili je neko uticao na nju? Onda je možda je neko drugi uticao na nju, pa je ona uticala na nju. Ma možda ona imala loše vaspitanje pa uticala na nju, to... I to je moguće činjeti do njenih roditelja. Da. Šta ćemo sad... Mnogo je to činilaca, ali ne mogu samo roditelji da se ukreve. Jasno. Da. A majka nije dovoljno odgovorna da primi na sebe odgovornost. Dakle, ona prebacuje odgovornost na oca Ivaninog, umjesto da preuzme odgovornost. Iako vi znate dobro da vi snosite krivičnu odgovornost za njeno postupanje. Majka svoju decu čuva i pazi, izrađuje i pegla i kuva i pere. Mogu bi i otac malo da se potrudi. A gdje je otac? Na službenom putu. To znači ko zna gde je otac. Dobro. Krivično snosi odgovornost, ali u praksi nekako se izvi tom periodu. Ovde smo imali društvo. I to, mogu ja kažem. Kažem. Ja mislim da su ovdje u pitanju zapravo pogrešni uzrok, jer se postavlja pitanje zbog čega su Ivana i Loknica požele se ovako obuku. Dobro. Loknici Ivan i Loknici. Da. Kogod ne. Zašto si požele se uopšte tako obučiš? Zato što se svi tako oblače i... Nije tačno, ako gledaj po sebi, nigde ne vidiš njemu bilo i gde se tako obuku. Ali vama gde sam ja bila, niko nije bio obučen, recimo kao Saša. I u školi niko neće da sedi sa njom. Zato što je skroz zabut. Dobro. Znači ugleda se... To mi je dobar odgovor, ne... Ali čekaj, da su ti nisi obukla drugačije, pa ti drugarica preobukla, pregrana. Skinula ti mantiju. Pa jesam, da sam se obukla onako, svi bi mi se smejali. Ma jesi li se sama obukla tada? Pa nisam, poslušala sam je, bila je u pravu, ali ko je mogao da zna da će ovako nešto da se desi. Da ti bilo prijetno u tamo što si obukla? Pa, jeste sve dok se ono nije desilo i dok nisam videla kako mi gleda. A jesi li bila svesna da s takvim načinom oblačenja šalješ određenu poruku? Nisam, samo mi je bilo zanimljivo i...
A šta ćemo sa muškarcima koji čitaju tako poruke? Na takav način. Zar to mora tako? Zar postoji tako? Da, ima silom nije tebe silom dakle, evo nam da ovo što... Njeno oblačenje je irelevantno, dakle ona je mogla gola tamo da ode, to je njeno pravo. To je kraj svaka priča. Problem je u muškarcima koji imaju psihopatološko ponašanje i koji su tako vidjeli. Mislite da su muškarci psihopati? Naravno, ne svi. Ona je mogla da odabere da ne ode s njim. Mogla da odabere. Ne, to je ponašanje. Nije garderoba, nije oblačenje, to je ponašanje i stav. Ona je mogla da kaže ne želim da idem s tobom, šta nam fali da sedimo ovdje gde sedimo, moramo da idemo negdje da budemo sad. Ne moramo. Zato što da prošetujemo, to sam od sebe ništa radila, nije ona kriva. Ona mora kaže neće kada Sad me upoznala, sada se 2 minuta i zašto sam. Bilo mi je interesantno da Da, ovdje očigledno neka neiskusna devojka biva, tako reći, da ne kaže zlopotrebljena, ali nije bila dovoljno iskusna da bi rekla, čekaj, evo ti, stani, nećemo. Hoće da predloži neko kako ćemo da probamo nešto drugačije. A da izađu samo prvom dovoljicom? Ima li šans? Mislim, ako je se njemu taći da sedi sama nego u nekom ćošku, mislim. Ajde, bitno, zašto nisi izašla sad? Ona je samo otišla. Mi da smo izašli onako, vjerovatno bi bilo dosadno. Možda bi i tad došao. Ali nikad. A može li pitanje za Seku? Seko, kakav ti utjecaj imaš na Ivanu? Ako ga imaš, utjecaj. Očigledno nikakav. Zato što ja ponavljam uvek jedno te iste Jesi ti starija od nje? Naravno. A zašto nemaš nikakav utjecaj? Pa zato što je društvo bitno, bitno je ono što se izlaže na TV-u, bitno je ono što uopšte kultura i društvo kaže, ne ja. Jer tebe izbjegavaju u školi? Naravno da ne, zašto bi me izbjegavali, ja imam svoju ličnost. Samo nisam dovoljno sposobna da se borim sa devojkom devojčicom koja je u pubertetu. A kako su se tvoji borili s tobom kad si ti bila u pubertetu? Pa prosto mislim da je to bilo i malo drugačije, zato što sam ja mnogo više vremena provodila s roditeljima kada sam bila mala, jer moja majka nije radila, otac je bio češće tu. A sada oni uopšte i ne vode računa o nama, majka ne može da stigne od svih obaveza, otac je uvek negde i onda ja brinem o njoj, a ona naravno mene ne sluša zato što sam ja dosadno starija sestra. Imao neko mlađih brata, sestru, pa sa ovakvim nekim sličnim, ne mora baš da... Često mlađa deca u porodici odrastaju u senci starije braće i sestara. To je ovdje očigledno slučaj. I desilo se to da je mlađa sestra imala priliku da zasija, makar je tako izgledalo. Iskoristila je tu priliku i odlučila se na teži način da shvati neke stvari. Doduše nije se ni odlučila tako ispod. Tako da bi najbolja stvar bila kad bi naučila nešto iz ovog iskustva. Ivana, jesi li naučila nešto iz iskustva? I da bi bilo zanimljivo, ali... Znači u subotu ponovo, tako? Pa, plašim se da ću ponovo da naletim onog tipa. A na nekog drugog? Pa nisu valjda svi takvi. Da. I onda ćeš posle 5 minuta poznanstva opet da izađeš sa nekim. Kakav si ti debil? Šta je sa represivnim merama, majko? Imate ključ od njene sobe.
Ili od podruma? Nemate podrum ili nemate ključeve? Lisice i radijator. Dobro, to je zabranjeno zatvarati djecu isto. Meni znamo što se sve desilo iz ugla dečka koji je izašao s ovom djevojkom. Priča iz njegovog ugla. I šta se sve izdešavalo? Šta je bilo s Ivanom? Zašto sam joj podcepane čarape? Šta je bilo s njom? Šta je bilo? Pa šta je bilo? Dođe ženska, lepa ženska, izađe, lepo obučena, slaže za godine, lepo se provedemo, nema je odjedno. Pobeže negdje. A ako ja moram da kažem šta je bilo zašto je ona iscepana, pa verovatno za neki žbun zakačilo, eto. Ne bih znao stvarno. Imali rešenje. Koliko imaš godina? 21. Šta izvini, jesi rekao nešto? Reci sad. Či ja stvarno ne razumijem u čemu je problem. Ne, htjela je da kaže da li znaš da je ilegalno sa maloletnicama raditi bilo šta. Rekla je da ima 18 godina. Šta, znači da mi kažeš da je maloletna? Dakle, šta ja da radim? Mislim, znaš kako, nisam ja došao da da provjeravam lične karte i sve to. Ako niko nije vidio, ništa se nije desilo, šta da se radi? to se desilo. A ček, ti si pre rekao da se ništa nije desilo, da je se zaključila za žbun. Kako sad? Ništa se nije desilo, da. A što se pravi? Nisam popio dovoljno piva. Dobro, i to se dešava da lepo skockana devojka deluje bar 3-4 godine starije. Tako da je lako reći, idem čisto u pravu. Zašto si lagala za godinu? Pa nisam možda ga pogrešno čuo zbog glasne muzike ili tako. A možda ili nisi? A verovatno. A zašto si otišla s njim? Koji je razlog? Sladak? Zgodan? Sladak i stvarno mi je bilo interesantno, nikad nisam... Koja, ne dve rečenice koje govorimo? Pa sve. Da, prvi put je tu bilo šta. Dobro, može li se sprečiti ovako nešto preventivno? Pa trebalo bi da maloletne devojčice pri ulasku u neki disko klub, ili da tako nazovem, ne znam šta već, trebalo bi da imaju lične karte sa sobom. Recimo, zamolila bih... Ali uopšte je poznato da se samo devojke puštaju, a mladice samo provjeravaju. A nažalost. Da. Zato je ona rekla trebalo bi, da, trebalo bi. Trebalo bi. A šta ste rekli zamolili? Htjela bih drugaricu koja je pozvala... Samo trenutak, molim vas. Da li si ti toliko sebična da misliš samo na sebe? E sad može, recite. Recimo koliko imaš godina? 18 punih. Punih? Punih? Aha, jest. Reci mi, znaš si svoje, da li ti je Ivana drugarica? Da, mi smo baš dobre drugarice. Dobre? Da, mnogo smo dobre. Kako dobre? Pa fino, znate kako smo mi fino družimo, eto šta sam Da, mi ekstra. izvini, molim da ti si jako užasno sebična osoba. Sram vas bilo! Joj, kakvi ste! Slušaj me, naterala si devojku da se obuče Ja neću sad odlično da pričam! Kako vi meni možete, meni moja majka nikad nije rekla da sam sebična, samo da znate. Naterala si devojku da izađe s tobom u neki klub. Niste mi naterala, mi smo se dogovorile još prošli petak. I onda si je svukla
Nisam je svukla, samo se uvukla kao da ide u manastir. Mi ne idemo u manastir, ste vi bili nekad u manastiru? Ja poštam sve to i stvarno jeste, sve to super. Ali jeste bili u noćnom klubu, jeste videli tamo mantije? Niste, ćao, ćao. Ajde, pitajte mi još šta, pošto sam ja sebična. Da, sebična. Baš vam ne hvala. Pa nije smiješno. Ona mi kaže da sam sebična. Majka mi nikad nije rekla ništa ružno i sad sam ja sebična. Zašto si ostavila drugaricu samu u klubu? Pa vratila sam se ja posle za 2 minuta. A gdje si bila ti za to vreme dok je ona bila To se vas ne tiče. Pa šta pa, nemojte da mi pitate, ni moja majka isto ne zna neke stvari i što vi sad morate sve da znate, a pritom ste me nazvali sebičnom. Stvarno ružno od vas. Znači ja ne znam kakva je ta vaša majka što vam je rekla da ljudima možete da pričate da ste sebični. Ali to nije dobro, nisam sebična. Išla sam se ovom gradi, dala sam mi svoju šminku i donela sam mi cipele da obuje zato što išam coklama. I ova drugarica se trudi da bude dobra drugarica, samo da ima neki... Ja se ne trudim, ja jesam dobra drugarica, mi smo super drugarice. I sljedeći petak ćemo opet raditi. Da, mene interesuje samo, jesi pričala ti posle sa njom, posle tog događaja? To mi interesuje. Pa, znate šta, sad je subota. Ja ću da je pozovem kasnije, znate, ja sam užasno stigla. Ajde sad je kasnije da čujemo mi i ostali razgovor. Da čujete ostali razgovor. Može. Hoćemo da se govorimo sa Ajde. Dođi, Ivana. Nego šta može resti, ali tvoj bude Ej, mačić, čao, srce. Došla sam da pokupim utiske od sinoćka, što kažeš? Znaš šta se posle zašavamo, gde si ti nestala? Pa ja sam bila tu, posle sam se vratila, ali ti si nestala. Ne znam šta je s tobom, devojko, mislim, stvarno mi ne znam kako vodiš pa odeš. Znaš šta se sve desilo, sam mi kazni sad čoveč. Zašto, pobogu? Kakva kazna, bre, kakve gluposti, ajde, pusti, pa ti si velika. Znaš kako? Neki dečko je bio tu, ja Neki dečko? Koji dečko? Oni krupnji, oni što je stavio tamo sa pivom, oni slatki. Ja, znam, pa on je pitao mene za tebi, zato sam i došla da ti kažem, da, pita je za tebe. I rekao mi da mi se mnogo sviđaš, da si mnogo slatka. Ja sam se oduševila, rekla sam, pa ona je super, i on je super dečko, znači ja ga super znam, on je drug mog druga, znaš. I on će verovatno da ti se javi i došla sam... Znaš šta, meni je ipak bilo zanimljivo sinoć. Eto, vidiš. Dobro, ja sam ti rekla da će sutra da mi bude. Ivana, šta je ovo? Dobar dan. Šta sam ja tebi rekla? Dobar dan. Jelena, molim te, verovatno se i tvoji pitaju gde si. Molim te, kreni kući. Moraš uvijek da me brukaš.
ti si u kazni, ja sam ti rekla nešto. Nema više izlazaka. Žena daleko ubiju. Dobro. Drugarica ovu situaciju vidi kao super situaciju, očigledno. Ćemo da idemo na širi problem šta je ovde u stvari prouzrokovalo ovo što se desilo večeras ili sinoć. Može mama na vruću staviti? Može. Draga mama, jel stvarno mislite da je opravdanje da mi neko napadne ćerku samo zato što se obukla tako kako se obukla? I da je krivica na njoj? Ja sam svoju ćerku vaspitala da se tako ne oblači, međutim, upoznala sam neke njene drugarice, to mi se nije svidelo, ukazala sam joj na to, međutim, ja stvarno nemam vremena, toliko kad god imam, naravno razgovaram sa njom o tome, ali kad ja nisam tu, ona prosto radi šta ona želi. Znači, mislite da je opravdano da je muškarac napadne, ako je provokativno? Nije opravdano. Pa zašto je onda samo problem u tome kako je napadno? Zašto niko ne postavlja pitanje ponašanja dotičnog? Možeš ti, evo ti postavi pitanje. Ne, mene zanima zašto mama ni u jednom trenutku se nije postavila u situaciju da ona ima sina i da je neko došao kod nje i rekao tvoje dete napalo moje dete, samo zato što je provokativno obučeno. Kako bi tad reagovala? Ne možeš samo... Da je on tvoje dete, da od neke devojke majka dođe i kaže vaše dete je napalo moje dete, zato što je provokativno obučeno, da li bi vam to bilo okej? Da li bi rekla sine svaka ti čast? Ako roditeljica kako izašla? Naravno da ne bi rekli sine svaka ti čast. A onda me zanima zašto se u razgovoru sa njom nigde ne pominje da ni to sa njegove strane nije u redu, zašto je samo napadnuto za to kako je obučeno? Sa vaše roditeljske strane? Jel možeš još jednom oprostiti? Ne, odigrajte ponovo ulogu i ti sad ko je on, šta je on, razumeš to. Treba da osudiš njega. Ja prosto vodim brigu o svom detetu. Verovatno bi neko trebao da vodi brigu i o njemu. Mene on ne zanima, ja ću taj problem da rešim sa njom. Niko neće napasti ako se ona uvek bude oblačila. Njoj su izlasci zabranjeni. Vaša čerka nije privlačna ako je zakopčena. Samo je privlačna ako se sve. Ja nisam videla kako se ona obukla, ja nisam bila tu. Znači, vi tvrdite da ne postoji nikakva šansa da je muškarac napadne u grad dok je pristojno obučen. Ako je cura nosi kratku suknju izbači puta, onda je ona otvorena, onda na prvi pogled. Joj, branite se tako oblači. Joj, branite se tako oblači. Znači ona je već samim oblačenjem nešto pokazuje. Pa da li muškarci samim oblačenjem nešto pokazuju? Bravo, bravo. I muškarci i cure pokazuju oblačenje. Na pasu ti ne slobodno. Skaži pitanje prvi utisak kakav čovjek vidi čovjek, kako je obučen, stavi to. Ne znam da li ste čuli, znači da je... Ako žena obuče haljinu, onda je provokativno obučena. Ne, ako obuče kratku. Haljinicu izbaci dekolte. Mislim da je dobro svoje želi, to je apsolutno njen problem kako žena se obuče. Dakle, to vezi ima bilo... To je njeno mišljenje, ako ona je skratila haljinicu, izbacila Ako dekolte, neki mišljenje da je ona na taj način nekog htela da privuče, onda je neko obučeno. Kako žena neki uvlaču muškarci sa kratkim suknicom i dekolteom? Na prvi pogled to odmah privlaču muškarci. Pa privlače, ali ne tvrdi za ovo je nasilje.
Pa dobro, sad što se dogodilo, ne znam, tu iza ćoška, to je već nasilje, to je pitanje čoveka do čoveka sad. Ovdje je pitanje kako se ono vukla, ono se provokativno vukla, što je dečka koji ima nema. Kad je to, kako se rekao, neće problem, ja to ne razumijem. Ne, ali kad se dozvala za... A izvidite, šta se u stvari dogodilo? Zašto? A to mi ste htjeli da znate. A što se to isto nije desilo i njene drugarici? I ona je provokativno obučena, što joj se nije desilo isto? Možda on je izašao sa namerom, on je izašao za nekim se dešavati, Ja je bila napolju. Da, ovaj nije smeo na drugaricu. Drugarica je isto obučena, ali... To ne možemo da znamo. Da li se drugarici nešto desilo ili nije, to ne znamo. Drugarice? Kako se ona snašla u situaciji, to je opet drugo, možda je imala više iskustva i znala šta će raditi. Koje je bilo pitanje? Neko je postavio pitanje u meni, a šta se desilo? Da, šta se desilo? Pa ništa se nije desilo, zato što sam pobegla na vreme. Prvo sam htjela, pa nisam, pa sam se uplašila i onda sam pobegla. A šta si htjela? Ovo pitanje ćemo i seći. Evo, dobro pitanje. Šta je ono očekivalo? Ali nisam bila spremna. Zašto? A šta ti misliš, čija je krivica? Njegova ili tvoja? Naravno da je njegov. A u procentima? Nema procentima. Nema. To nije pitanje ni samo za nju ili njega ili majku, to je pitanje za društvo. Ajde za tebe lično. Ako je otišla, predstavila si kao starija, otišla s njim posle 2 rečenice, to ne treba da snosi barem 49%. Ako on kaže... Roditelji, škola, društvo, ne samo ono. Dobro, ali konkretno, ako ćemo već od svega, onda je tu najviše krivica na Pa ne znam koliko maloljetno lice u ovom slučaju može da snosi odgovornost. On svakako snosi odgovornost jer je loše i nešla na lošu situaciju, ali svakako nije neko... Izvinite, ali Jelena ima 18 godina, ona tu više nije malo, tako? Znači ona više nije... Jelena. Loknica. Ja imam Da. Da, još više nije dašao. A ja sam mislila Znači, što kaže Guri, upravo za to. Znači, ne možemo reći, pa društvo se polaže od porodice, da se razumemo. Znači, ne može ako, mislim, ja imam mlađu sestru, znači ona ima 20 godina. I 8-15 treba da sve, jel tako? Sve treba onako da bude... Ne. Nego, ona je tako vaspitana, naravno, znači ovo i Vetko i nisu tako, ja nikad nisam vidio Vetkovu sestru, niti moju sestru, da se obuče, recimo, kao što se obukla njih dve. Naprosto nikad. Zato što naprosto znaju da to nije... Ali ljudi da ne shvate da nije problem u njenom oblačenju. To uopšte nije zato i ova predstava je ovakva. Znam, ali to je pitanje simbola, znaš. Znači treba osuđivanje, nego samo zato što se tako obukao. Ne osuđujem na njih ljudi, uopšte ne znam da se da se dobro. Nisam na njih ljudi osuđivo, znači... Ima tu, ja sam nazvala se još na vreme, ja sam postavio pitanje prvo, pitanje krivih uzora, dakle zbog čega neko ima želje tako se obuče prvo. S druge strane, uticaj familije, treća strana, koju su oni poruku želi time da pošalju. Dakle, to je isto normalno da ima, upravo zapravo što kaže Igor malo pre što je rekao, dakle, koliko je taj nasilnih, napasnih, manje, kako god, ima odgovornost, znači normalno da je njegova krivica uložna Horvačić, znači ne možemo reći da je ona u tom momentu bila sasvim neko novinarca ko ništa nije znala. Budiš da je nakon 2 rečanice da ono... 15 godine, Ona je nedolica, dakle, na njemu je kao punoletni osobi da odluči. Na njemu, ne na njoj. I ocen. Ajde, ovo ćemo da razvodimo, samo da vidimo što ima devojka da kaže. Izvinjam se. Pa ćemo da nastavimo. Čitava polemika se vodi, mnogo je tu faktora koji utiču na sve to. U nastavku smo vidjeli da je ona promenila mišljenje, njoj to više ništa nije strašno, njoj je to bilo interesantno na kraju kao, pa dobro, ipak sam se ja lepo provela. Možda se uplašila prvi put, drugi put neće se uplaši, možda treći put neće se uplaši, drugi put će opet možda malo, pa će treći put da se oslobodi skroz. Problem jeste problem u vaspitanju, zato što njoj nisu usađene te misli s kakvim ljudima treba da se druži i ka čemu treba da teži. Devojci treba pažnja, ona je okružena takvim ljudima, koji privlače tu negativne te ljude, koji mogu negativno na njih da utiču.
samim tim što se ona druži s njima, znači da njeni roditelji nisu njoj stavili do znanja, sine, to i to ne valja u životu i ne treba da težiš kod toga. Dobro, ako roditelji ne mogu da stignu, to je što imamo ovdje slučaj da trudi se, ali ne ide, može li neko drugi da utiče na dete, da ga obavesti, da mu kaže nešto? To mogu da utiču sestra konkretno. Ja to pričam iz svog primjera, zato što ima mlađu sestru. I zato što se ona vodi mišljenjem svojih drugarica. Dobro, da, to je. To je devojkama strašno bitno. Vi ne znate koliko je veza rasturilo mišljenje drugarice. 6 neke osobe. Nebitne skroz. Ali kako ti izgledaš na kraju sa sestrom? Bije. Da vam sam htjela da kažu hoćeš da budeš sestra od Možeš tetke. da budeš, da. Možeš da uđeš da budeš sestra, da vidimo. Hoćeš li moći da uključiš? Ne, dobro, ja sam možda malo stroga prema svojoj sestri. Konkretno o njoj pričam sad. Ja sam stroga, možda je nekad i onako... Čušnem. Ali ona, na primjer, ima taj strah od mene. Ako nema od svojih roditelja, ima od mene. A sad strah, dobro. Ali opet ima neku barijeru... Se drži. Da. Ima neki autoritet u životu, a potreban je autoritet. Dete od 15 godina je potreban. Ali sestra može da bude loš uzor, to nije pravilo ako sestra starija da može samo da... Ne kažem, naravno da. A nije tata ovaj da čeka 15 godina na službenom putu? Da. Pa ovaj da se vrati u nekom trenutku. Gde je? Gde je tata? A možda se vrati za... Kome smeta ja tata? Da li će tata da pomogne? Mislim, tata je očigledno stalno negde ocu. Ako je neka autoritarna ličnost... A moguće da budeš autoritarna, ali... Možda. Hoćeš da budeš... Šta da budem tata? Treba da budeš otac. A mogu da probam. Vraća se tata. Bravo. Kako nastaviti da... Ćao je ruku ostao. Osjećam se kao Vučić pored opozicije. Znači, ne znam šta. Jel vidiš kakva si glupost napravila? Mororu jedan. Pa nisi znala. Uvijek ti pričam i nikad me ne slušaš, nikad. Ti, a tebe što lupkaju tamo pod prozorom iz ovog... Ja imam 20 godina, nisi ti ja! Eto vidiš što si uradila, eto vidiš. Kako si mogla da odeš s njim. Tek tako, ne znaš lika i odeš s njim. I kako si to pošla? Kao neka drolja. Deco, šta radite vi ovako rano ovdje? Nešto pričamo, nešto. Pričamo, ozbiljno pričamo, onome o čemu ti ne pričaš.
Imamo problem. Vidiš kako je izašla u grad? Ili vidiš ti to? Navukla je nekog manijaka na vrat, lupo nam, tu dolazio čovjek. Ivana, crno dete, kako si se to obukla? A vidiš kako si vas pitala, vidiš. Šta se desilo? Ja sam kriva, a vaš otac, jao Dragane, nikad nisi tu kad treba. Ne znam se koji... Porodica moja, stigao sam! Konačno! Ja, gdje si ženo, čeri? I ti malo... Bolja čeri. Gdje ste, deco moja? Šta radi? Jesi, ti si bolja, šalio sam se malo pusti. Šta radite bre? Nedostajali ste me, a ja vama? Oni su me kaznili, molim te dođi. Definitivno nedostajao. Ali pre toga moram da vam kažem ogromnu vest. Dok sam bio u zapadnoj Evropi, naporno radeći, molim te, imam odličnu vest, više ne moraš da radiš. Možeš da vodiš računa o svojoj deci. I ja mogu isto. Jer smo dobili ogroman novac koji ćemo moći da se izdržamo do kraja života. Dakle, moći ćemo svo svoje vreme da posvetimo odgajanju dece. Kako god da je problem, sve ćemo da rešimo. To je naše majke. A sad recite koji je problem. Ajmo da sedimo, ponao sam neki viski. Dobro iznenađenje. Ovo je bilo magično rešenje. Da li je moglo da se desi jednom u milijardu puta? Dobro, nije moralo jednom u milijardu puta. Ljudi idu 6 meseci, rade u Norveškoj i zarade 20.000 evra i vrati se žive 2 godine. Za 6 meseci si nijedno meseci ja. Ja sam bio u zapadnoj Evropi, nisam bio u Norveškoj. Ima pitanje. Da se nisi setio da si ja. Ima pitanje za kume, imaš 500 eura? Nema, brate. Sve na računu, moramo zajedno do LLB-a. Preko puta. Dobro, hvala. Ništa, ovo bismo mogli da nazovemo magičnim rešenjem. Da se desi se, ali da li nam rešava problem u društvu? Ovo se već desilo, znači nije uopšte tata, jer ti shvataš da je problem već napravljen, ne rešava ga ni jedno magično rešenje. I šta ćemo svi sada jadikujemo sljedećih 20 godina zato što se to desilo? Pa ne, nego problem mora da se reši razgovorom, a ne parama. Pare ne kupuju ljubav, pare ne kupuju pamet. Kako će da reši? Glupačo jedna. Dosta. Kako ćeš da rešiš? Mirana, pitam te kako ćeš da rešiš? Tako što ću ja da imam svoju sobu i da ne živim sa ovom. Dobit ćeš sobu, dobit ćeš 2 sobe, dobit ćeš i kuću. Da, to je rešenje. Rešenje je da budeš sa njom i da razgovaraš sa njom. I hoću, ali mora tato da radi. Mora tato da radi. Mora i mama da radi. Ja razumem to, ali... Mama više ne mora da radi, imamo pare, a malo pre sam rekao imamo pare. Dobro. Dakle, problem se desio. Znači, i može li se, ne daj Bože da je bilo nešto gore od ovoga, da ona nije pobegla, šta bi onda moglo da se desi, mislim, to se već pita. Dakle, da li je problem u novcu? Nije. Neko je imao tu predlog, čini mi se da je društvo odgovorno, a i oca imao ideju da je porodica odgovorna. Da vidimo te dve... Ako su otac i majka ovakvi, ona je super ispala. Dobro. Može li društvo da utiče nekako? Ja mislim da može zbog toga što društvo nije, kad kažeš društvo misliš na sve ljude, ali svi su ljudi različiti, imaš različite grupe. Ona je sad pokušala da bude dio društva koji više teži nekoj popularnosti i nečemu što je bukvalno bez veze. A da li ona pokušala da se prilagodi sestri i da bude u tom društvu i da u tom društvu bude popularna, pošto je očigledno da želi da bude popularna, i da li ona u tom društvu pronalazi sebe, da li je to pokušala, to ne interesuje. Dobro. Ko će nju da uputi na pravo društvo? Koga će ona... Ja mislim da bi trebalo sestra, samo da ima malo blaži pristup, da je kaže pokušaj, jer trebalo bi da je nešto naučilo iz ovoga što se desilo. Ja mislim da sestra ne sme da uopšte ima toliko odgovornost i ona je neko dete. Realno, zato što danas... Ali nema, bilo bi strašno da društvo funkcioniše tako što sestra utiče na mlađu sestru i to je rešenje problema. To je već katastrofa. Zato što društvo čine pojedinci. I sad, ja mislim da je potrebno da jedan pojedinac krene nešto da radi da bi ostali radili. Zato ona bi trebalo da krene. Ali sestra je dobar primjer. Sestra radi što se sebe tiče.
okej stvari, uči, ne znam, Da, fino. i zbog toga, kažem zbog toga, pošto ona mlađa sestra, da pokuša makar jednom. Ali to nije razlog mlađe sestre, sad mora da prati sestru, ona će svoje uzore da nađe, loše ili dobre, to je njena stvar. Da, pravo, ali neka pokuša da se prilagodi i drugom društvu, drugom tipu ljudi. Da pokuša da pronađe... Ali ko će da ju uputi, kako će ona, vidite, ona je našla to jedno društvo koje njoj odgovara u tom periodu. Znači, ima li nešto da se... Da, ali mislim, pokrene. Oni hoće sve da pokušaju. Da, ali treba nešto da ih uputi na druge pravce. Ona je sada videla samo jedan. I to je bio taj jedan njoj interesantan. Pa opet se vraćamo na ovu priču o pogrešnim pravim uzorima. Dobro. Ona je ovdje imala očigledno neki pogrešan uzor, videla je te neke gole pevajke po televizijsku s jako popularnom. Upućuje Saša Popović sa svojim prostitutkama, eli? Ajde, odsud zajedno. E sad, po meni, treba da se forsiraju neke prave stvari. Recimo, skoro je ona košarkašica sa jednom nogom, dakle, zamislite kako ona je to uspeh. Dakle, ona je ponovno počela da trenira i da pokazuje kako u nemogućim okolnostima posjedujemo prave vrednosti, prave stvari, koliko smo dobro vaspitani, dakle, da su i nemoguće stvari moguće. Dakle, ako jedna košarkašica izgubi nogu i opet nastavi da igra košarku, dakle, zašto ona ne bi bila uzor, recimo, tim devojkama? I ona se nikad ne svi da se obukla polugole, ne znam šta i... Mislim, U redu, ali to je skroz u pravu. Samo hoću da kažem da trebalo bi da pokuša, opet kažem, da pokuša makar jednom da se prilagodi ili svoje sestri ili drugarici koja je odbila da izlazi u taj klub. Zbog toga što vidjela je kako je, okej, nema veze, tinejdžeri kroz sve prolaze. Neka pokuša i drugo nešto da uradi. Pa ako je se ne svidi... Ali ona već nema tu svest, na koji način će ona to da pokuša? Ako ona sama po sebi nema... Ima li neko ko bi mogao da osvesti puti tu mladu devojku? Pa neki psiholog. Pustite. Neka služba, neki psiholog, neko porodica nije u stanju, škola nije u stanju, društvo je već tako kako je onda neka služba. Služba, ali onda će pomoći u ulogu majke. Može. Onda će pomoći pojedinci. Onda bi službi imali da ste danas sve više tinejdžerki poput nje. A može psiholog? Da se služimo? Naravno. Hajde, psiholoži. Za samopouzdanja kod osoba ima porodična terapija, pošto je ta porodica onako malo disfunkcionalna, to mi služimo. Hoćeš da budeš porodični psiholog? Pa neću porodična, mogu da budem individualni. Ajde, budi sa nama porodični psiholog, da vidimo.
Hvala ga. Neće. Zar nije trebalo sama da dođe? Nije, ti si, kako sam razumela, malo. Majka mora da bude prisutna, dok majka ne da saglasnost da može da izaći. Majka je i pozvala psihologa. Molim majku da mi se pridruži. Ali ne, nije. Hoću odmah, neću. Imena. Ja sam Senka, psiholog sam. I ovdje smo da bismo vidjeli koji je problem nastaje, da pokušamo da ga rešimo. Kako se ti zoveš? Ivana. Drago mi je. A mama? Dražena. Drago mi je. Ja bih volila od Ivane prvo da čujem šta je problem, pa ćete onda vidjeti prožiti kako vi vidite problem. Pa ćemo da vidimo šta će. Ivana, šta je problem? Šta se desi? Problem je što sam u kazni i što mi ništa ne dozvoljeno. Zašto si u kazni? Zato što sam izašla s drugaricom i neki tip je prišao i onda smo otišli tamo i onda je bio jako nasilan i ja sam pobegla. I onda kad sam došla kući, sestra je zatekla i počela je da viče na mene i uopšte ne bi bilo problema da ona nije došla i pitala šta radi. Vi kažem, šta vi mislite da je problem? Pubertet, neslušanje roditelja, to što se ljuti, što je kažnjena, sa razlogom, da. I to što otac je Možda svojno 15 godina, zakonski treba da bude i to njeni staratelj. Mogu ja da porazgovaram s njom na kratko nasilno, pa bih onda da razgovaram sa vama. Mislim da će biti mnogo bolje. Morate da razumete malo i roditelji, oni su matice zabrinuti. Mene zanima kako se ti trenutno osjećaš. Ljuto sam. Na roditelje, sestru. Na sestru i na majku. Možda se divan samo zato što nije tu. On tu bilo bi mnogo zastaviti. A reci mi povodom onoga što ti se desilo od grada. Ili si dalje uplašena, ili si malkice se smirila. Kakve su tvoje... Jer bi izašla ponovo? Pa bih, ali ne bih hvala da naleti na onog tipa ili neko poput njega. A se ti slažeš, koliko se tvoji roditelji slože, da se mi viđamo ovdje, barem 2 puta nedeljno, i da ti dolaziš sa njima, da mi razgovaramo i da pokušamo da o tome malo više pričamo. Jer tebi to bilo... A to što pričamo ovdje, to niko ne zna. Niko neće saznati, znači to ostaje samo između mene. A ni oni neće biti s nama na seansama. Zamolit ću tvoju majku da ne bude. Onda može. Mogu sad da razgovaram samo sa tvojom mamom. A da ti ne budeš tu. Pa kako da znam da ne bude da igram to sve što smo pričali. Morate da me ne. Ja želim vama da znam. Provjerit ću. Možeš samo da kažeš mami. Dobro. Vidimo se određenje. Dobar dan ponovo. Razgovarala sam sa Ivanom, ja sam je zamolila, ako se vi slažete da dovodite da češće razgovaramo. Razumem vas, razumem kako se situaciji nalazite, ali sami ste rekli da je to pubertet i mislim da moj savjet vam je da dok ne prođe jedan izvesni period imate razumevanje prema njih. Znači nije mi se desilo ništa strašno, u smislu sad da je on naistranatiziran ili nešto slično.
ali je potrebna podrška za sve porodice i ja bih voljela da vi nekako podržite, da kažete da nije njena krivica, a da mi naknadno radimo da podignemo njeno samopouzdanje i da vidimo šta možemo da uradimo po pitanju toga da ona odluke donosi samostalno, da ne bude pod utiskom okoline. Jer nam se to čini kao prihvatljivo rešenje ili ne? Mislim da bi mogli da probamo sa tim. Dobro, znači ono što ja vas molim to je da narednih par dana imate razumevanje prema njoj, da to ne budu zabrane kazne, već da razgovarate sa njom, kako se osjeća slučno, da podelite sa njom neka vaša iskustva iz te oblasti i da ono što se vama nekad dešava kad bude mama, isto to nije strašno, da se deci priča i da se mi vidimo ponovno za 3 dana i da vidimo kako ćemo šaći. Ništa, da smo se sve dogovorili. Dobro, hvala. Sad ćemo sačekati da vidimo kakve su posledice ove seanse ili narednih nekoliko seansi. Samo da se gluci da govorimo. Ivana, jesi i dalje ljuta na mene? Malo, prošlo. Pa Ivana, znaš da si ti lepa kako god da se obučeš. Znaš da te i sestra i ja i tata, svi te volimo. Moraš da vodiš računa sa kim se družiš. Razumem. Nećeš više da se ljutiš na mene, na sestru. Neću, nemoj da vičeš na mene. Neću više da vičem na tebe, obećam. Ćao Ivana. Ćao. Hoćeš da idemo do kafića? Jel može Ivana da samo stigla da traži? Mislim da može. Hvala. Ajmo Ivana. Ok, dobro. Ovo bi bilo jedno lepo rešenje, nije loše. Zašto rešenje? Ne, to rešenje za njega. Znate kako? Za početak ne čudim. Za početak jedne lepe priče. Ali problem je u nasilniku, nije u njoj. Šta ćemo s njim? Dobro, napravljen je problem porodici. Pokušamo da rešimo problem porodici. Ali ako vi imate bolje rešenje, ono što sam hteo da kažem je možda nezadovoljavajuće rešenje. Ono što mene zadovoljava ovde je što smo pokrenuli jednu žustru polemiku tamo u zadnjim redovima, pa smo prešli pred nje i počeli da razmišljamo o ovome na jedan drugačiji način. Počeli uopšte da razmišljamo. Zapravo mi smo zadovoljni što je psiholog dobio dnevnicu. Da. Pa je to rešenje obavljeno kod psihologa? Naravno da jeste. Psihologi postoji... Pa ako čovjek sam sebi ne može nešto da odredi, tako psiholog ne može to da mu kaže, da mu ubedi u nešto. Može da ga Ne može da mu ubedi. Zašto onda studiramo psihologiju? Neko da mi kaže šta ću ja da radim. Brate, možda može 40-godišnju ženu da ubedi, ali ne može 15-godišnju devojčicu. Dakle, meni u tom segmentu je malo nerealno, jer dete od 15 godina funkcioniše po sistemu nagrade i kazne, a ne po sistemu odlaska kod individualnog psihologa. Rešenje situacije nije
psiholog neće rešiti problem da ona više nikad ne ode u grad tako obučena. Ono što psiholog s njom može realno da uradi, to je da radi na njenoj ličnosti. Znači na njenom nivou samopouzdanja i na njenom, ne znam, motivu za postignuće i nešto slično. Na njenom izgrađivanju njene ličnosti. I to nije proces koji se radi 1 ili 2 dana. To je problem našeg društva, što misle da kad nastane problem mogu da ga reše za 2 sata. Nebitno da li imali sina koji je delikventan ili nešto slično. Znači, to nisu stvari koje se rešavaju za 1 dan, 2 dana ili nešto slično. Mislim da je to posao za individualnog psihologa da reša ovakav problem? Jel misliš da je realno? Jel jeste? Sa ovakvom decom, kako je Ivana ovdje prikazana, da. Sa takvom decom psihologi treba da radi. I zato i služi. Meni je žao što nije dovoljno iskorišćen i što većina psihologa ne radi posao kako treba. Ali to je ideja postojanja psihologa i u školi i u državnim institucijama. Da li to bilo bolnica ili nešto slično. U školi više nema psihologa. Da. Imaju mobilni timovi. Ima psihologa, ali je pola radnog vremena. Znači, ono dolazi po potrebi ili 4 sata dnevno ili u 2 dana, tako nešto. Ima psihologa. Kako gde? Ja sam radila učeničke dosije u jednoj najvećih škola u Zaječaru su ukinuti psihologa. A mogu i škola da ukinu obrazu. A je li ima ti pogrešio? Da se vratim u vruću stolicu. Pa ne, možeš ti dati, nema treba. Pa, nije, nisam je pogrešila. Pa ne, ovo je jedno novo iskustvo. Najveći problem, mislim, svi smo shvatili, ja se složim naravno s tobom od početka, oblačenje nije bitno uopšte. I problem i rešenje leži u tebi, razumeš, jer ti si prihvatila posle 2 rečenice da odeš sa nekim nepoznatim i ako ti ne shvatiš da ti to pogrešio i da to ne ponoviš sledeće subote ili za 7 subota kad ti istekne kazna ili ako istekne nebitno, razumeš. To je jedino rešenje, niti je rešenje psiholog, on je psiholog, je rešenje samo da te navede na to da ti sama razmišljaš o svojim postupcima i da rešiš. Pa upravo to. Upravo to. Na jačanju. I na jačanju samopouzdanja. I rešenja, on je tu da stimuliše, odnosno da pokuša da približi. Da, upravo da. Iz uloge, ali kako vidiš ti, ko bi imao najveći utjecaj na tebe? Znači pričajući iz uloge tvoje. Koga bi najradije saslušao? Oca. Ima kitu, a zašto mi nisi... Je zbog para? Ne, zašto možda nisi rekao problem, posle poklone i svega. I 2 sobe i posle kuće i svega. Zašto mu nisi rekao da imaš problem i da... Zato što nisam htjela pred njima da pričam, jer su one odmah krenule da me kritikuju i... To ne bi bilo to, možda bi poslušao njih. Možda, dobro. Ivana, ja se izvinjam, zašto tražiš pažnju na pogrešan način? Nisam znala, meni je stvarno bilo interesantno i... A da li si shvatila da je to greška? Sad nekako. Jesam. Da li bi pokušala da se druži sa drugim ljudima? Bih, ali ne tako, kada ih bolje upoznam i kada mogu da im verujem. A koliko si sigurna da dobro poznaješ društvo s kojim si bila u klubu i koliko njima vjeruješ? Od Saške verujem jer se znamo od Jasnice. A zašto onda nisi poslušala nju i odustala od izlaska, nego si otišla sa nekim koga znaš koliko? Zato što je tako bilo interesantno. Uvek sam sa njom i uvek je sve jedno te isto. Ovo je bilo nešto sasvim novo i drugačije za mene. To je okej, stekli se neko iskustvo i vidjela si da nije to pretpostavljeno. Da. A hoćeš li da pokušaš da tražiš drugo društvo, da se provodiš na drugačiji način, da se zabavu imaš 1000 načina? Sad imam i par. Pa hoćeš li? Hoću. Opet tražiš pažnju na pogrešan način, kroz novac. I dalje nisi svoja. Nek sam 10 dana za terapiju. 15 godina. Ajde, Kevo. Sad mogu u Disneyland. Dobro, a ko je ono beše bio nepoverljiv prema psihologu, ne znam čovjek? Ako ne može psiholog, ne može psiholog da utiče na dete, da počne drugačije da razmišlja, ko će onda da utiče? Ima neko ko može. To ste vi bili, rekli ste da ne može i on je tamo gospodin pozadi.
da nema nikakve šanse da neko utiče. Ako već roditelji ne mogu, društvo pogrešno utiče, ko će onda? Ako ne psiholog. A koji je vaš odgovor, pošto u početku mi si pokušavamo da nađemo odgovor u psihologu? Pa evo, naš je odgovor bio u psihologu. Vi ste se protiv toga podigli i rekli ne može, nije moguće da psiholog, mislim, možda nepoverenje u psihologiji ovde... Ne, niko nije rekao da ne može, da je on samo medijator između... Eto tako da ona spozna da je ona pogrešna. A upravo to si... Ne. On medijator da ona spozna da je ona pogrešila. Nego da ona izgleda svoju ličnost. Ali kako će da izgledi svoju ličnost? Ovo neće ubediti na narednim seansama da je ona kriva za ono što je se desilo u radu. Nijedan psiholog to neće raditi. Psiholog je tu da te razume. I da pokuša sa tim da radi na tvom formiranju ličnosti. I kad odeš kod psihologa koji te osudi, slobodno mu reći da vrati diplomu. Ako je to sve, ja sam sad narkoman. I kako će sad meni pomoći? Tek 2 dana. Da, znači, ti ćeš da dođeš kod, ti si narkoman, ti ćeš da dođeš kod mene i ja mislim da bi te prihvatilo jedno 5% psihologa da se toga radi bilo kako bi Dobro, ti si prihvatila i kako, ti me razumeš? Pa ja ti nikada ne prihvatila da si narkoman. Ako vrati diplomu. Ne. To postoji, ali je toliko mala šansa da ti kod narkomana promeniš nebustiću knjigu, pogotovo ako si ti formirala ličnost, da više nisi klinac i da to nije mutra ili bilo lično. Evo ja nisam formirala ličnost, ja imam 14 godina, ne pogrešio sam. Ali ja ne znam da sam pogrešio časom. Čisto kao ovo, ne razumem... Ali tvoje nije da ti ubediš da je pogrešila. Ti ne radiš na tome, ne radiš na tome da ona izađe da kaže ja sam pogrešila, ne radiš ubeđenje. Dobro, sada vodimo debatu o tome kako će psiholog da pomogne detetu, ali sigurno sam da bi Senka imala dobre metode da to uradi. Možemo da pokušamo, samo recite što... Čigadašić je postavio pre ključno pitanje Ivani, ko može da utiče na Ivanu? Ona je rekla Ćale. Dakle, treba sa tim sad da se radi. Dakle, ona je rekla Ćale... Drago mi je što smo ovakvu polemiku poveli, a vi uz piće jedno pivo ili rakijicu, mislim, da nastavite da razmišljate o ovom problemu. Mi smo ga danas ovako rešili, jer nismo uspeli da osmislimo ništa bolje. A možda je i neki put, neki drugi put, dođemo sa boljim rešenjem. Jel' okej to tako? Eto, hvala vam što ste bili ovde.